Zdravo, opušti se, samo gledaj tu. Gledaj tu. Tu. I spavaj. Sve više i više i više i više. Sve što dublje, da sve se lepše seća. Sve što se lepše seća, sve više i dublje. Dublje, dublje i lepše i lepše. Sve dublje i lepše. Sad ću da brojim do tri. Kod broja tri otvorit ćeš oči. Pričat ćeš sa mnom. I čim puknem na tvoje levo ruku, ili kažem spi, ideš 10 puta dublje nego sad opuštajući stanje hipnoze. Brojaću do tri, kod broja tri otvorit ćeš oči i čim puknem prstima ili kažem spi, ideš 10 puta dublje nego sad opuštajući stanje hipnoze. 1, 2, 3, otvori oči. Kako si? Šta je bilo? Kako se osjećaš? Odlično. Spa. Sve više i dublje i dublje i dublje i dublje. Sve više i sve dublje. Super, sve lepše i lepše i lepše. Sad ću da brojim do tri. Kod broja tri otvorit ćeš oči, pričat ćeš sa mnom. Ali broj četiri je izbrisan iz tvojeg mozga. Ti broj četiri ne možeš ni da izgovoriš. Pokušat ćeš da izgovoriš broj četiri, ali ti ne možeš da izgovoriš broj četiri. Zamolit ću te da brojimo, ali mjesto broja četiri uzet ćeš odmah broj pet. Znači, broj četiri je kompletno izbrisan iz tvojeg mozga. Brojaću do tri, kod broja tri otvorit ćeš oči, ali broj četiri je nestao. Kompletno nestao iz tvojeg znanja. Broj četiri ne postoji. Ja brojim do tri, otvorit ćeš oči, ali broj četiri je nestao. 1, 2, 3, otvori oči. Kako si? Lepo se osjećaš? Super. Lepo osjećaš? Da. Ti znaš da brojiš i na nemačkom, i na engleskom, i na svim jezicima. Hoću da probamo nešto sa brojanjem. Sa mojom rukom ili sa tvojom? Sa tvojom. Evo, ajmo sa mojom. Daj da brojimo. 1, 2, 3, 5, 6. Dobro. I 6, i ovde imam 5. Koliko prsta imam? 11. Koliko imaju ljudi prsta normalno? 1, 2, 3, 5. 6 i 5? 11. 11. Sad ću da promešam. Hajde još jednom broj. 1, 2, 3, 5, 6. I opet ovde broj. 1. 1, 2, 3, 5, 6. Od 1, 2. Koliko imam sad? 12. Kako je to moguće? Ajde, možda si se zabrojala, ajde probaj kod tebe. Podigni ruku. 1, 2, 3, 5, 6. I 5? 11. Da je tu greška. Ajde probaj ovom s ovom rukom da probiš. 1, 2, 3, 5, 6. I 6? 12. Ej, da probamo nešto drugo. Ti znaš malo i matematiku. 1 plus 1. 2 plus 1. 2 plus 1. 3. Dobro. 2 plus 2. 5. Tačno. Još jednom. 2 plus 2. 5. Tačno. Tako je ispravno. Tako se i uči. Konobarima je to najbolje. Oni kad računaju 2 i 2, 5 i sarmu i supu koju niste imali, to je to. Sve dublje, lepše, lepše i lepše i lepše. Sve dublje, lepše i lepše i lepše. Sad ću da uzmem tvoju desnu ruku i da je plasiram na tvoju glavu i osjetit ćeš to. Nešto sasvim novo, ona će da saraste sa tvojom glavom. Da saraste sa tvojom glavom. Sad ću da brojim do tri. Otvorit ćeš oči i pričat ćeš sa mnom, ali tvoja ruka ostaje gore. I svako ko se potrudi da otvori, da podigne tvoju ruku, neće da uspe. Ona je sarasla sa glavom, ona je jedno. Brojim do tri, ali desna ruka ostaje gore. 1, 2, 3, otvori oči, kako si? Super! Zdravo, šta je? Probaj. Pa desno se pozdravljam. Pa desno. Pa ja se pozdravljam od srca. Neka dođe neko da proba da podigne na nju ruku. Dođi, Gorane. Gorane, Gorane. Ne.
Broj, ti imaju slobodno, sad je malo jače nego malo prije. Sad ne možeš sad celu da je digneš jedino. Da, probaj da stvarno se vidi. Nema šansa. Ne mogu, povrediti. Ja znam kako to funkcioniše. Kako mogu da ti oslobodim ruku. Hoćeš da ti oslobodim ruku? Hoću, želim. Da. Evo ovako idemo, staviš taj prst u uvo, tu, lagano, znaš, samo lagano, tu ga stavi, osjećaš da ta ruka postaje čvrsta, onda ova ruka postaje slobodna. Vidiš, odjednom je ona loka, ali ta ruka je čvrsta. Sad, i nju ne mogu više da sklonim. I ta ruka mora da stoji sad tu. Sa desno možda se zdravim, ali leva ruka nikako da se pomeri. Tako se to radi. Šta ću sad s njom? Ništa, pogledat ćeš me u levo oko. Dva, tri, sve više i sve bolje i bolje. Sad ću da dunem u tvoje lice, tvoja leva ruka će da spadne dole, kao vlažna krpa, i ti ćeš se osjećaš još lepše i još dublje. Da, sve lepše i lepše, sve dublje i dublje. Sad ću da brojim tri, po broja tri otvorit ćeš oči, pričat ćeš sa mnom, ali uvek kad kažem spi, ili puknem na tvoje levo uvo, ideš još dublje i što još lepše u hipnozu. Sad ću da brojim do broja do tri, do broja tri otvorit ćeš oči. Pričat ćeš sa mnom, ali uvek tako, kad hoću nešto, puknem na tvoje levo uvo ili kažem spi, ideš 10 puta dublje nego sad u hipnozu. Jedan, dva, tri, otvori oči. Kako si? Malo si iznenađena, zatečena, yes. Da. Iskreno yes. Da. Iskreno da. Pogledaj tu. Opušti se. I sad. Dublje, lepše, lepše, lepše i lepše. Super. E sad ide nešto što i ti želiš da znaš. Ja ću da brojim do tri. Pričat ću sa tobom. Ali ti si sa Marsa. I ti ne znaš ni srpski, ni nemački. Ti pričaš samo marsovski. Sve što te pitam, razumećeš, ali odgovarat ćeš mi na marsovsku. Marsijaniš. Tvoj jezik je marsovski i ti ne znaš ni jedan drugi jezik. Ja ću da brojim do tri. Kod broja tri otvorit ćeš oči i pričat ćeš sa mnom, ali na marsovskom jeziku. Jer ti dolaziš sa Marsa, razumeš naš jezik, ali ne znaš da ga pričaš. Znači, ti pričaš samo marsovski. Na svako pitanje koje ti postavim, ti odgovaraš na marsovskom jeziku. I jedan, dva, tri, otvori oči. O, jesi dobro? Jesi dobro? Odakle ti dolaziš? Koji jezik ti pričaš? Pričaj slobodno, mi te razumemo. Jako je tvoj jezik stran. Pričaj slobodno na tom jeziku koji ti je u glavi. Nema problema, mi razumemo šta ti pričaš. I ti mene razumeš. Jel se lepo osjećaš? Znaš da brojiš na tvom jeziku? Ajde da čujemo kako brojiš na tvom jeziku. Pa mi smo rado znali da čujemo tvoj jezik s tvoje planete. Malo si stidna, misliš da te ne razumem, ali nema veze. Šta? Sve više, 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 sve više i bolje. Jedan, dva, tri, otvori oči. Tako. I kako je sve bilo ovo za tebe? Odlično. Odlično. Ja mogu sad da brojim na marsovskom. Možeš. Sad mogu. Hvala. Nadam se da je to bilo interesantno za tebe i za naše gledalce. Može još više toga da se uradi, zavisnosti, sve one koje smetaju životu, nervoza, strah, fobije, loš san, zavisnost od žene, od devojke ili osjećaj da si pod magijom, sve to može da se izbriše i neutrališe hipnozu. Moram vam priznati da je ovo za mene bilo jedno divno iskustvo, ali ja opet posjedam jednu informaciju. Kažite. Ja sam čula da vi možete i onda probudete sebe, a da ne osjetite bol.
Pa da, to je seps hipnoza. To što radim, to je seps hipnoza, samo hipnoza. Kako ona funkcioniše? Pa ja sebe, kao što sam vas stavio u stanje hipnoze, mogu i sebe da stavim u stanje hipnoze. Kad odem kod zubara, ili kad se udarim, da sebi neutrališem bol. Da li biste nam to demonstrirali sad? To ne radim baš često, ali uradit ću. Prekontrolišite iglu. Zato moram sebe malo da pustim i opustim. Igla je skroz prošla, krvi nema. Nema. I da li boli? Ne boli, ne mogu to satima da nosim. Stvarno? Da. Ništa ne osjećaš? Ništa ne osjećaš. Boli. Ništa ne osjećaš. Jer kad izvučem iglu, isto neće biti krvi. Jer operacije koje se vrše pod hipnozu, isto nema krvi i ne curi tako puno krvi. Jer te rane brže zarašćuju nego ovo. Da li neko želi da... Da vidi bliže. Da vidi bliže. Da li hoćete vi opet da priđete, da pogledate? Nemojte dirati iglu samo. Ma slobodno da joj izvučeš, nije problem. Ili da sam je ovde zabao, ili ovde, ili njoj. U ruku ili u obraz. Ništo ne bi osetila kad je u hipnozu. Nego to do nekle nije baš ni dozvoljeno da radiš. Tako, javno. Ali sebi možeš da radiš. Ali za osobe koje idu kod zubara, imaju strah od zubara, idealno rešenje. Idealno rešenje. Smijem sada izvedem? Ja sam naravno. Mogu da izvedem. Naravno. Pogledaj. Nemaš nigde krvi, niti ruku da vidiš. Nema ni rupe, ni krvi. Nadam se da je to ipak neko nešto novo. Ja sam iskreno fascinirana. Mnogo vam hvala što ste podelili ovo iskustvo. Još nešto da kažem, hipnoza je vrlo jednostavna da se nauči. To za dva dana ili tri može da se nauči. Ali kakav ćeš ti hipnotizer da postaneš, to zavisi od tebe, koliko vežbaš, koliko čitaš u sto, koliko se trudiš. Ja mogu svakom da... Svako može nekog da nauči da vozi bicikli. Taj vozi bicikli, ali ako ga ne vozi, on ga vozi, ali nije siguran. Znači, hipnoza se uči iz grešaka, a da pogrešiš ne možeš. Znači, sve što napraviš, ti to možeš i da vratiš nazad. Znači, može samo da koristi, ne može da šteti. Može da šteti hipnotizer, ali hipnoza ne. Za to što ste rekli, ja sam očigledan primer. Ja sam završila hipnozu, ali nisam vratila i ne vratila. Da. Hvala vam najlepše što ste bili gosta emisije. Ja se nadam da ćete i dalje sarađivati. Nadam se. I nadam se da svi oni koji žele da nešto čuju, vide, popričaju sa mnom na tu temu, mogu da se obrate. Restoran Beograd, Šikaneder Gase 7, svakog 6. u mesecu, od 18 sati, ili da potraže na Facebooku moju Facebook stranicu, gde ima dosta videa od mene da se vidi. Kako se zove vaša Facebook stranica? Amenohipnoze Vijena. I mogu i visit karticu da ostavim da to bude kao da se tu ima sve. I broj telefona da nazovu slobodno. I mail adresa i Facebook stranica. I svi koji im interes, ostavit ću tu studio. Nek se jave, popričat ćemo na tu temu. Sva iskustva koje imaju, mogu da poprave, da nauče,
i druženje isto uz to. Jer to mogu samo ljudi koji vole narod, empatiju. Znači čovjek koji voli narod i želi da pomogne, to će da nauči vrlo lako i jednostavno. Onaj koji ima tu mržnju, taj, to nemoj ni da dolazi, jer to nije za njega. Ovo je hipnoza za neko koji voli o svoju okolinu, svoj narod, koji ima empatiju i ljubav u sebi. Znači, hipnoza je za neko ko želi da pomogne sebi i svojoj drugi okolini. Da, da. Još jednom hvala najlepše što ste bili gost. Dragi gledalci, hvala i vama. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Družite se sa nama. Ja vam obećavam još zanimljivih emisija i mnogo, mnogo lepih trenutaka uz TV N1.